Jasno, ne sme. Čemu je problem? Ne sme, ne sme. Ne, ne, ne. Stvarno, morat ću da idem. Želim dinara, ne 2000. Onda evo, ovo je za vas, onda izvolite. Novi dan, novi izazovi na Džumbusovom YouTube kanalu. Danas, ljudi moji, ću izazove koje ste vi pisali ja raditi. Nadam se da ćete uživati u ovom videu. Obavezno ostavite like, obavezno ostavite subscribe. Ajme. Izvinite, ovde je zabranjeno da vozite vozić. Ko kaže? Pa ja. Ja? Ja. Ajde. Stvarno zabranjeno. Pa nemoj. Ne smete obuda. Ajde, dobro. Pa ne smete, nemojte ugasiti. Pa mi evo sad vozim. Pa znaš stvarno? Dobro, ajde. Nećete? Ajde. Nema veze, sad ćemo onda. I need to pay it for playing. Ovde. Ovde? Da, da biste mogli da igrate badminton. 20 eura. Ne. Kako ne? Ne. Da se... Čuj. Ne. Pa plaća se. Da ne. Money? Ne. Nema. Kako? Money. Kako nema? Nema money. 20 eura? Nema. Evo onda. Platite. Ne, izvolite da platite. Izvolite da mi platite. Izvolite da, da platite teren. Imate li pasaš? Nemamo. Imate li pasaš? Nemamo. Pokažite mi ne pasaš. A, platite mi. Pokažite mi ne pasaš. Platite. Molim te. Molim vas mi platite. Nemoj ništa da kažeš, ti dobijaš 2000 dinara. Ovde nije dozvoljeno ležanje. Zbog čega? Pa sunce mnogo pada naglo i topla bude. Ovo možeš tako da sebi napakostiš. Nije, nisam zato prišao, izvini, moram da kažem iskreno. Ovaj, ja... idem... Ne, ovaj, ne znam kako s devojkama. I jel imaš neki savet kako da ne, priđem? Ne znam, izvini. Stvarno, morat ću da idem uskoro, a željela bih da završim knjigu. Okej, šta je to? Mogu da vidim? Elektronska knjiga. Mogu da vidim kako izgleda? Nikad to nisam video. Ništa to. Wow, izgleda baš zanimljivo. To je kao telefon, ne? O, baš lepo. Izvinite, ovde su zabranjene flašice vode. Na plaži. Da, ne smiju flašice. Ako, a ne smiju na plaži flašice vode. A, pa dobro, stavit ću čvor. Pa dajte, ja ću ovaj, sačuvat ću ja. Flašice, možeš da mi objasniš što kako, su flašice? Flašice ne smiju na plaži jer zaštita ove životne sredine i to. A čekaj, ti za koga radiš? Za životnu sredinu. Ali čekaj, sad mi nisi jasno, sad samo da mi objasniš. Ja tvoju flašicu vode nosim sa sobom, znači regularno ubacujem u torbu, znači ja je ne ostavljam tu. Jasno, ne smije. Čemu je problem? Ne smije, ne smije. I njihova politika da ja nesam da imam plastičnu flašicu kad sam kod sebe. Tako je, tako. Sebe. Ti njih, ali su oni čitavi, majke ti, pošto se te flašice prodaju, ja sam dovoljno savjesna da ne bacam i verujem da sam savjesnija nego mnogi tvoji šepovi. Subscribe-ite se na Džumbus. Tako je, brate. To, brate. Uživaj, vidimo se. Ćao. Je zabranjeno slušanje muzike. Da. Samo to. A što? Pa, ometa ribe. Ovaj, u vodi uznemire se. Čak i na slušalice? Da. One imaju zvuk koji je 15 puta jači od čovečijeg. Smanji malo. Eto, samo to. Ako možeš na ono dve crtice i onda je okej, okay, sve dobro. Uživaj, vidimo se. Ćao. Izvinite, bicikl na plaži nije dozvoljen. Ne, stvarno, ne smete bicikl. Moramo da vam ga oduzmemo. Čemu pričaš? Ma bicikl ne sme na plaži. Dobro, šta? 2000 je kazna. Otkad to? Od skoro. To smo uveli pre nekih nedelju dana, tako da ne sme, ljudi su se dosta po plažama. Evo sad idemo i kod njih tamo da i vidite one. Nemamo dakle ti platim, šta ti? Nemate 2000 dinara kod sebe? Želim dinara, ne 2000. Onda evo, ovo je za vas onda, izvolite. Da, pozdrav, hvala. Vidimo se, čao. Zezam se, brate. Pravimo neku zezanciju, ej. Da znaš. Ovo je bilo predobro. E, ova konverzacija je jedna od jačih, znači, slobodno vi. E, niste, nije dozvoljeno suncobrani da se ostavljaju, nadi, nisu dozvoljeni suncobrani. Jel može da uzmemo?
Nema, nema. Ne, ovo je moj slučaj. Pa znam, ali nije dozvoljen? Ne ostavljamo. Ovo je moj slučaj, brate, privatni. Pa znam, ali nije dozvoljen. Pa ne ostavljamo. Pa mogu da ga uzmem ja. Ja sam osim u kući. Šta ne, ovdje zezamo se. Opušteno, vidimo se. Samo da vam kažem, zezamo se, nije stvarno zabranjeno, pravimo neku šaljiv sketch video. Pa da mi, pa rekli ste nemate. Zezamo se, uživajte, šalimo se, pravimo neki video, pravimo neki video, šalimo se. Igrajte slobodno, mi se zezamo, mi idemo tako gradom, pravimo šale neke, razumete? Tako da uživajte. Pravimo neku zezanciju, pravimo neke videe gdje nam pišu neke izazove, kako da prilazimo ljudima. I jedno od komentara je bila, govori ljudima nešto da je zabranjeno, što nije. Tako da, da znaš, uživaj da te ne diramo više. Ćao, pozdrav. Ne poslušaše me ljudi, zezamo se, pravimo neku zezanciju. Zezam se, hoću da ti kažem šta radim. Evo ga tamo drugar, kamerman. Imamo izazove koji su nam ljudi dali sa kakvim uletima da priđemo ljudima. Odmara i nećemo da te diramo. Ćao, vidimo se. Ja se nadam da ste vi uživali ovim videom. Ako jeste, obavezno ostavite jedan like, subscribe, Džumbusov YouTube kanal, pišite mi na Instagramu ili gde kada postavim post da neke predloge za neke naredne videe. Hvala vam što ste gledali još jedan od ovih videa. Do sljedećeg puta. Kim's Gang.